sve se okrenulo naopačke. Kad sistem vrednosti stoji naopako, deluje kao da se ceo svet izokrenuo. Zato već u nedelju počnite da vraćate stvari u normalu. Počnite sa vašim glasačkim listićem i on stoji naopako. Okrenite ga. Izaberite prve sa liste. Promena počinje od vas. Vratimo stvari u normalu. U inat. Narodni savez Glišić-Parović. Složno za Srbiju.